Ta noć je trebalo bude specifična jer su nam stigli ćevapi iz Novog Pazara. Aha. I naravno uz ćevape iz Novog Pazara dobro ide rakija srpska, ali nismo znali da je ta rakija dobrano jaka i mislim da je ta naša večera, kao što je rekao kum, trajala pola sata, 40 minuta najviše. Jer smo, napili? Vrlo brzo smo se napili. I ti ljudi iz Španije? Pa tek oni, mislim, oni koji... Oni nisu navikli. Oni ne znaju ni šta je ćeva, pa još manje šta je rakija. I zaista vrlo brzo su njih četvoro otišli kući. Kum Peđa, naravno veliki profesionalac, ih je odvezao, da ne kažem u kom stanju. I nama je bilo lakše jer smo direktno otišli u krevet, smo bili kod nas kući. Ali to su dogodošli. Sećam se, bilo vrlo intenzivno i naravno mi smo još uvijek tada bili sami, bez bračnih drugova. I oni su meni mnogo značili. I sećam se u nekim trenucima kada mi izgubimo utakmicu. Bio sam u Partizanu, izgubimo neku utakmicu. I onda ja deprimiran odlazim kući, onda oni dođu po mene, njih petoro. Da, cela ekipa. Da, oni su bili nerazdvojni. Uvijek su išli kao Peterac. Goca, Ivana, njih trojica. I odemo kod Đoleta, onda on meni pravi sendviče ili ne znam. I ja zaboravim na taj poraz, na tu utakmicu. I to mi je mnogo značilo.